Kada jedan kolektiv u oblasti kulturnog amaterizma uspešno radi 6,5 decenija, to zaslužuje posebnu pažnju. Upravo toliko će u subotu na svečanom koncertu obeležiti Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca. Tebe pozdravim sve vaše gledalce i da im poželim jednu dobrodošlicu da dođu kod nas u Nove Banovce u Domu kulture 3. decembra, to je sada u subotu, sa početkom u 19 časova. Proslavljamo 6,5 decenija rada. Naglasio bih da društvo jedno vreme nije radilo. To je mnogo bitno da se kaže. Razloge nećemo nabrajati. Bitno je da se to ponovo formilo i da društvo radi bez, sada u nekom novijoj istoriji radi 20 godina bez prekidanja. Koncert će biti solistički, bez gostiju među učesnicima. Biće bogat program sa puno igara iz Srbije, iz Vojvodine, pesme iz Makedonije. Ova godina za Novobanovački Radičević bila je uspešna, bilo je zapaženih nastupa na smotrama, društvo danas okuplja oko 120 članova u 4 sekcije, a u subotu će u Domu kulture nastupiti veterani, pa će na bini biti oko 140 igrača.